Dobrodošli na kanal Natašini psi. U ovom videu ćete saznati koje su to najčešće greške koje pravimo dok vaspitavamo našeg ljubimca. Pre nego što počnemo, zamolit ću vas da zapratite ovaj kanal i lajkujete video. Hvala! Iz mog dugogodišnjeg iskustva slobodno mogu da kažem da je život sa psom mnogo lepši i kvalitetniji. Ali da bismo imali lep i skladan zajednički život, potrebno je da se potrudimo i da lepo vaspitamo psa. To jeste da psa prilagodimo našem stilu života. Neće nam biti prijatno ako pas preterano laje, ako grize porodicu sa kojom živi, ako cepa stvari po kući, ako je režina ukućana ili na goste, ako nas budi tokom noći, ako ignoriše naše komande i radi sve što mu padne na pamet. U tom slučaju, umjesto da uživamo sa našim ljubimcem, imat ćemo u kući stvorenje koje nas stalno nervira i vremenom ćemo izgubiti strpljenje za njega. Najčešće greške koje vlasnici pasa svesno ili nesvesno prave su nagrađivanje i kažnjavanje psa u pogrešnom trenutku, manjak doslednosti, upornosti i strpljenja. Nagrađivanje psa u pogrešnom trenutku. Najčešće greše neiskusni vlasnici pasa, jer kad im stigne malo umiljato štene u kuću, prosto im bude toliko slatko da ma šta god da štene radi, oni ga nesvesno ohrabruju tepanjem, maženjem i nagrađivanjem. Čak i dok laje, gricka, vuče ili cepa neki predmet. A psi najbolje uče uz pohvalu i po ponašanju vlasnika shvataju da li rade ispravnu stvar ili ne. Ako ih ohrabrujemo dok rade nešto što ne bi trebali, šaljemo im poruku da je dobro to što rade i štene nastavlja tako da se ponaša. Kad porastu, a brzo rastu, neće nam biti prijatno u društvu takvog psa. Iz tog razloga treba da opominjemo štene od prvog dana dolaska u naš dom, bez obzira koliko nam je slatko i koliko smo ga zavoleli. I to kratkom komando uz određenu boju glasa koja ne treba da bude ista kao kad želimo da ga pohvalimo. Kažnjavanje psa u pogrešnom trenutku. Psa treba da opomenemo samo kad ga uhvatimo na delu, dok radi nešto što ne bi trebalo. Ako nismo videli kad je napravio neku grešku, makar to bilo 5 minuta pre, ništa nećemo postići ako ga izgradimo naknadno. Pas jednostavno neće shvatiti zašto ga opominjemo i vremenom će postati zbunjen. Odličan primer za to je vršenje nužde gde ne treba. Ako primetimo da je pas obavio nuždu gde nije smeo, a nismo videli kad je to uradio, ne vredi ga opominjati i kažnjavati. Neće shvatiti. Čak i ako mu gurnemo njuškicu u urin, već će vršenje nužde povezati sa nečim neprijatnim i počeće da se sakriva iza nameštaja kada bude imao potrebu da je obavi. U tom slučaju treba samo da obrišemo i dezinfikujemo to mesto da ga miris ne bi asocirao da ponovi grešku i da ga držimo na oku. Pa kad primetimo da ima potrebu za toaletom, odnećemo ga na mesto gde može da obavi nuždu. Doslednost. Često grešimo i kad je doslednost u pitanju. Ako ne želimo da pas nešto radi, na primjer da se penje na krevet, onda to treba uvek da bude zabranjeno. Ne možemo mu nekoliko puta braniti, pa onda pustiti, pa opet zabraniti. Svi članovi porodice treba da budu dosledni i da se pridržavaju tog pravila. Upornost. Moramo biti istrajni i uporni ako želimo da naš pas prihvati nove navike ili komande. Mnogi očekuju da je dovoljno da sa psom vežbaju dan, dva, pa gube strpljenje i na kraju odustanu od daljeg učenja. A to je pogrešno. Svakodnevno treba da vežbamo sa psom sve dok on ne savlada ono što od njega očekujemo. Istrajnost i upornost su ključ uspeha i u ovom slučaju. Strpljenje. Pre bilo koje vežbe sa psom trebalo bi da se naoružamo strpljenjem i da polako i smireno radimo sa njim,
Neke vežbe će pas savladati brže, neke sporije, ali ako budemo uporni, strpljivi i ako ga pravilno obučavamo, savladaće sve što od njega traži. Da ne bi izgubili strpljenje, pre nego što počnemo da učimo psa nekoj komandi ili ponašanju, potrebno je da se informišemo o dresuri pasa, da radimo sa odmornim psom kome ništa drugo ne odvlači pažnju i ne smemo da zaboravimo nagradu kad god pas odradi ono što od njega očekuje. Hvala na gledanju. Pozdrav!